Nemoj, molim te. Stvarno, rekla sam da je tišina. Ajde. Ajde. Ćao svima. Za ovo rosa, da kažeš. Rekla sam da je baš tišina. Ček da odložim ovog. Danas smo u životinskom carstvu. Nemoj to ni... Jao, pomera mi kameru! Nek dođe peta da vidi kako će lupam pinča! Dođi! Snimamo! Pa sedi lepo, sad si sad cela 2 metra od mene. Vratno će ti ogubiti to. Da li čujete u stvari da je ovde mir, tišina i da jedina osoba koja pravi haos je... Konačno same, samo sa životinjama, nema ništa gospođe u stomaku, ja još uvek odolevam, zubu vremena. Pa i nije baš da odolevam. Zubu vremena. Gde si se to zato? Samo ti pričaj. Šta je zna? Tvojih 5 minuta. Tra! Ja uvek uzmem sebi mojih 5 minuta. Uzmeš banku? Uzmem banku. Evo ti lepo sedi. Danas vam pričamo, mnogo vas je pisalo, pitalo temperatura kod beba. Znači, za sve nas mame, kao i mnoge druge teme, izuzetno stresna tema. Tako? Znam, i sad ću ja da počnem da pričam. Hoćeš ja da počnem? Pa da, zato što imaš mnogo više iskustva, a za mene to baš najtraumatičnije. To mi je povraćanje, pa... temperatura i Bože zdravlja tako da ostane. A tebi je Tara dosta povraćala me. Ja sam imala više problema s tom temperaturom. Dakle, ja se ne sećam, Đuređe prvi put imao temperaturu možda sa 10 meseci ili sa godinu dana i ja se i ne sećam, to nisu ni bile neke visoke temperature, to sam zaboravila. Ali zato Rosina prva temperatura je trauma mog života. Ona je dobila temperaturu sa 10 dana. Dobila je virus od Đuređa. I ceo dan je bila tako mirna i tako crvena. I mi kao, jo Bože, ne plače, spava, malo je toplo, dobro, leto je. I onda shvatimo, tipa u 8-9 uveče da treba da joj izmerimo temperaturu i ona ima 39,2. A normalna, znate da je kod beba normalna samo malo veća, a inače lekovi se daju tek od 38,5, to za spuštanje temperature. I mi onako... budimo Đuređa, njega na rame, nju u naručje i ajmo u institut. I oni kažu da moramo da ostanemo. Znači ja sa njom, cele noći sam je dojila, a oni su je stavili infuziju. To mi je bilo tako, ljudi, traumatično. Oni je uzimaju na prijemu, zatvaraju vrata, ona nešto vrišti. Oni su ju u stvari uzeli krv i okupali je. Prosto uzeli krv da vide da li je virus. To je normalno. Samo što ja to tada nisam znala. Taj CRP je bio dosta povišen, ali oni su čekali da joj daju antibiotik, da ona prvo, da bi joj dali antibiotik, mora prvo da da urin. I sad zamislite mene, koja posle te neprospavane noći, tu je najmanji problem bila neprospavana noć, ja sam u nju gledala, ona je bila modra, ljudi, temperatura 40, ono, budem srećna kad joj se spusti na 38,5. Možete mislite kako je bilo i svaki čas imam sestre, i molim da je skinu sa infuzije da bi ja njoj, da bi je okupala, da bi je malo umila, ona mrva, znači strašno. I onda sam je jedva nekako navatala taj urin sa tim kesicama i onda su videli da je virus, dali joj antibiotik, kad su joj dali antibiotik, dakle to je procedura, iako nije bakterija već virus, kad je beba tako mala, postoji otvoreni put bakterijama. Kada je virus u pitanju, oni su joj dali antibiotik i njoj je prosto sledećeg dana bilo sve okej. Ali ta 24 sata kada je ona imala 40 i bila modra, to je bilo... Ja sam mislila da umreće, niko mi ništa ne priča, to mi je bilo... sad kad dobije temperaturu, meni nije dobro. Tako da znate, za to kod veoma malih beba. A Neva mi je sada sa nepunih 8 meseci imala prvu temperaturu, to sam pričala u update-u. I isto 40. Rekli su nam isto da probamo da joj uzmemo urin, isto je bio virus, nedelju dana je trajalo, spuštali smo je FRL ganom,
onda vam lekari kažu da probate da im stavite mokar peškirić na čelo, naravno da neće, to im ne prija i deru se i katastrofa. I onako obeutila je nedelju dana, onako samo oke i se cakle, katastrofa, znači ne znam, to znam da je svima nama to trauma, baš. Ali, što kažu naši roditelji, bar moji roditelji, to kažu, sve su to dečije bolesti i sve to prođe, ali eto da znam da je nama mamama to baš traumatično. I se rasplakala sam. Pa sad sam prvi put čula celu priču, ja sam se smorila. Nisi mi nikad to ispričala. Pa jeste, pa tako je bilo, znaš, ne zamisliš dete od 10 dana, ono mora. Pa šta ja sad da kažem? Mislim, sad sam te zakucala. Kaži kako, je li tebi Tara dobila prvi put na Koponiku? Je li tako bilo? Ma ne mogu, šta je sad neka tamo temperaturica naspram ovog čoveča? Pa znam, ali to je samo temperatura, ajde ispričaj, tebi je dete dobilo temperaturu na putu. Ajde, molim te, ispričaj. Ja me baš nisam se smorila. I ušto sam se sad smorila, nisam to znala. Pa ništa, znate li za tu moju temperaturu? Ma nema, šta je to naspram ovoga? Pa šta? To, ajde, ispričaj na putu, treba nekom, korisno je. Pa nema šta da ispričam, znate da je, ko nas je pratio zna da sam ja i dalje ubeđena da je to zbog vode iz česme na Koponiku. Dobila je temperaturu, ali je povraćala i dijareju, sve zajedno, i to je bilo, tad je imala godinu dana, i to je prvi put da je to sve zajedno se desilo. Ja sam nešto, ne znam zašto je meni taj Efferalgan bolja varijanta od Brufena, kad mora Brufen, onda to mi je kao nešto... A to je jedno ili drugo, onda kad se kao ne pali, onda može i kombinacija, tako mi je rekla. Pa mi smo došli do kombinacije ovo leto. Aha. Hajde sad, ove stvarno su nebitne ove temperature, mislim, znate i sami ili je tuširate. To na, meni je to bilo traumatično, ništa kao ovo na Koponiku. Ona onako, ja je tuširam u kabini, a ona se ovako oslonila na mene malo od godinu dana i drži me, vidiš da je prija, da je nije dobro. To a moji vrište, čoveče, od vode. Od vode? Mm. Ja, ona mučena ovako ko odrasto, čovek se naslonila i ja ovako povratuje, vade, zato što je i povraćala i sve. A druga, pa bilo je sad tu između, naravno onih malih preko dana kad je nešto krene da je lomi. Ali to brzo nestane, ja te odmah zovem, to bude ja na 37 već ja. A kažu inače doktori da se bebe, dakle ne treba im davati lekove iznad 38,5, ja inače dajem čim je 38 jer onda ima indicija da će biti 38,5. Kažu da oni mnogo bolje podnose temperaturu nego mi. Pa da, ja sam i davala taj Efferalgan, sad se više i ne sećam tih malih, te male su nebit, to znate, ili istuširate pa čekate ili date to, ako pređe 38,5 date taj Efferalgan ili Brufen ili šta god. A ovo na moru je bio haos. Na moru je... Da. Na moru baš, da. I to je, mislim da smo krivi, zato što smo je pustili u bazen. Ti znaš da je mrzim bazen. Misliš da je toga dobila temperaturu? Znači, prvi dan smo stigli, ona se popodne bacala po bazenu. Misliš da je hladna voda? Ne, mislim da je od nekih virusa i bakterija u bazenu. Ne možda dobije temperaturu od bazena? Pa ne znam. Dobro, i možda je promjena bila, ajde, otišli smo u Tursku, nema. Možda je promjena. I sutradan temperatura, jedan dan, ono, lomije, pa ne idemo na plažu, pa sedimo u sobi, pa onda njoj dosadno. Ali lomije, ono, pokvareno, onako, 37, 38, ne prebacuje na 38,5. Jedan dan ja Efferalgan, dođe 38,5, dajem Efferalgan, drugi dan isto tako, treći dan skočilo na 39 noću. Pa tebi sam pisala isto i nisam imala Brufen, ponela sam samo Efferalgan i neka divna žena tamo s nama iz grupe mi je dala Brufen i međutim morali smo da zovemo lekara da dođe i onda on došao i sad lekar ne zna engleski, ja to ne mogu da pojmim stvarno. A s njim dolazi žena iz hotela koja je trudna, koju šalju kod bolesnog deteta u sobu, mislim, stvarno sam se krstila i levom i desnom, žena sedmi mesec. Ko dolazi kod bolesnog deteta, ali ajde da bismo se sporazumeli. U svakom slučaju, ona ima lupilu grla. Ja sad, koliko sam ja retard. Dobila antibiotik.
I dobila je onaj antibiotik. Ja sam kako ni mama meni nije rekla. Nekad se ko začudim koliko sam glupa. Znači, Nalem, on je meni prepisao antibiotik, oni su to meni doneli na hotel. Sve je to bilo fancy do mame. Mama je bila kreten. Dobila sam taj antibiotik. Aha. I ovaj... Da, i ovom prilikom da pohvalim Unika osiguranje putno. Ljudi, to je nešto... To mi... Oni su fenomenalni. Znači, ti ne veruješ, došao doktor oko pola sata, poslali su mi lek posle tog pregleda 15 minuta na hotel. Strava. Onda sam ja u Crnoj Gori se razbolela, u najboljoj klinici, oni su povezani, da znate. To mi sad palo na pamet, jeste moja lična reklama, ništa mi Unika nije dala. Ja ih plaćam osiguranje, ali mislim da odlično rade. I drugo, možete ono na aerodromu dok sedite ili krećete tek ono, online da plašite. Ajde sad mala digresija samo. Ovde, daju mi onaj antibiotik u prahu u bočici. Ti ga nisi rastvorila. I sad na turskom. Ali dobro, znaš šta, ne mogu ni da se sve, nikad nisi davala antibiotik. Ja sam, da. Što me nisi zvala? Ja ne znam šta je s mojom mamom bilo. Onda sam ja to, tako se kao prah, pa kao umešam u naranđu, u ceđenu. I kad si shvatila svoju zabludu? Pa dolazim kući i kažem, Nikoli mora još danas, kao ovo, i pokazujem me ovako. Kristina, kako si ti ovo davala? Ja kao, pa umutim, on kaže, jo Bože. Pa ja kažem, piše na turskom. Kažu, pa evo, Radoje prima antibiotike, no nisi videla u frižideru. Pa rekao, ja mu ne dajem, nisam videla. Kažu, to se umuti u vodu. Jo, evo ga, Radoje polude. Tako da sam ja, eto, voli on da se slika. Ispala krete prema svom detetu. Mislim, ona je to uzimala, prošla je sve to. Ali, ovaj, kažem vam, 3 dana se nije spuštala, baš je bilo... Mislim, nije nam bilo traumatično, smo bili kao, lepo nam je bilo na moru i tako, sedela smo u sobi. A meni to tako beda kad se razbole, a nismo kod kući. Pa on, malo je nezgodno, ali da, poslednje četiri... Rado je me gura! Da, obratiš pažnju, da, poslednje 4 dana je bilo okej. Okay. U svog slučaju, meni ta temperatura isto nije ništa strašno, to povraćanje. Znaš šta, ja sam htjela da kažem... Ne znam da li vi, i to bi smo volele da podelite sa nama, da li vi koristite te narodne lekove? Jer nama su, evo sad smo pričale, nama su naši skidali temperaturu rakijom, a meni pedijatrica kaže nikako alkohol, nikakav alkohol na dete. Mi smo probali nekoliko puta đurađu da stavimo, to su isto moji, meni stavljaju onako pola krompira živog pa u čarapu, toliko je vrištao ljudi, da je to neverovatno. I isto tako to kukuruzno brašno. Šta se s tim radi? Nemam pojma. Ako neko zna, nek nam napiš. Ja sam stalno imala obloge od rakije. Non stop. Znam, ono, ujutru su me pred vrtići tuširali jer su mi to držali, ono, kad nešto mi boli grlo ili nemam pojma. Nisam probala na tari, iskreno nije mi palo na pamet. Ali, ne znam, nisam ja završila medicinu, pa sad da mogu nešto da kažem, ali znam da su nas... I onda kad sam jednom dobila gnojnu anginu, sveća sam došla neka ruskinja mi inhalira crnim lukom. Ej, za to sam čula, molim da se koji imate neke iskustva pišete. Upala pluća, isto da, pila sam lekove, ali znam da je mama svaki dan davala beli luk i slanin, ovo je za slanina dobro za pluća. Znate da ja volim te... Gušćija mast je dobro za... Znate da ja mislim da slanina i beli luk sve rešavaju. E, dobro. Ne baš sve, rekli ću malo dobre dojmu naše žene na kraju videa. Ću se pustiti kasnije. Dobro. Sećamo. Kad vi ovo gledate, već smo nekog usrećili, ali već pratite nas, to znaćete o čemu se radi. Mrzine sećamo. Beyond future. Pišite nam, molim vas, za ove prirodne lekove. Izvinite ako je bio malo tužan video, malo smo se... Ja nisam znala da to stvarno bilo tako traumatično. Sve ono što znaš. Eto, ti sad imaš, vidiš kako možeš u stvari da dođeš do izražaja. Pošto ja uzmem ovde, podržim bakelu. Samo treba kažeš nešto tužno. Ljubimo vas. Ćao. Ćao.